reče Gospod, gledajte da ne prezrete jednoga od malih ovih, jer vam kažem da anđeli njihovi na nebesima stalno gledaju lice Oca moga nebeskoga. Jer Sin čoveči dođe da spase izgubljeno, šta vam se čini? Ako neki čovek ima 100 ovaca, pa zaluta jedna od njih, ne ostavi li 99 u planini i ide te traži ono zalutalo? I ako se dogodi da je nađe, zaista vam kažem, da se njoj raduje više nego onim 99 što nisu zalutale. Tako nije volja Oca vašega nebeskoga da propadne jedan od ovih malih. Ako li ti zgreši, brat tvoj, idi i pokaraj ga na samo. Ako te posluša, dobio si brata svoga. Ako li te ne posluša, uzmi sa sobom još jednoga ili dvojicu, da na ustima dva ili tri svedoka ostane svaka reč. Ako li njih ne posluša, kaži crkvi, ako li ne posluša ni crkvu, neka ti bude kao ne zna Božac i carini. Zaista vam kažem, što go svežete na zemlji, bit će svezano na nebu, i što god razrešite na zemlji, bit će razrešeno na nebu. Opet vam zaista kažem, ako se dva od vas slože na zemlji u bilo kojoj stvari za koju se uzmole, da će im Otac moj koji je na nebesima. Jer gde su dva ili tri sabrana u ime moje, onde sam i ja među njima. Reče Gospod Judejima koji su mu došli, zaista, zaista vam kažem, po moju reč slušaj, veruje onome koji me je poslao, ima život večni i ne dolazi na sud, nego je prešao iz smrti u život. Zaista, zaista vam kažem, da dolazi čas i već je nastao, kada će mrtvi čuti glas Sina Božijega i čuši ga oživeće. Jer kao što Otac ima život u sebi, tako dade i Sinu da ima život u sebi i dade mu vlast i da sudi, jer je Sin čoveči. Ne čudite se tome, jer dolazi čas u koje će svi koji su u grobovima čuti glas Sina Božijega i izići će oni koji su činili dobro vaskrsenje života, a oni koji su činili zlo vaskrsenje suda. Ja ne mogu ništa činiti samo sebe, kako čujem onako sudim i sud je moj pravedan.